Ach, žive. Daj jednu za sve. Šta bi se... I taj... Ejde, da probamo malo ovo. Jeli, kako se zvaš ti, Taša? Jeste, jeli, Taša. Taša. Taj tvoj prijatelj, jeli? Je. On nepokretan. Jeste, jadnik. Ne može da se digne iz kreveta. Leži ko kamen, pa to je strašno. To je strašno. To je sjajno. Pošetit ćemo ga noć. Pa treba se ja da ga obiđem, ali njegova gospođa ne dozvoljava. Kaže, ne možete, ne te... Ko ne dozvoljava? Njegova... Pa ko njoj štrika crevo? Pošetit ćemo ga nas dvojica. Kažeš da nije siromašan, a ne pokrita se. Službeno ćemo ga pošetiti noć. Ne mislite, valjda da... Mislite? To nikako. Šta? Ni u sali, ja pa da ne bi mogao da dopustim sebi. Šedi, šmiriše, dođi k sebima. Šmiriše. Jeli ti, primećuješ li ti, kako se zvaš? Vatanasije, kako? Tašo, primećuješ li ti da sad na moje oči postaješ onaj stari Šeronja? Izvolite, volim lepo. Ma nisam te zvao, nisi ti jedini Šeronja u gradu. Pusti da razgovaram. Hajde već, nemoj. Jel neko brinu o tebi da li si ti odužet ili niši? Da li si sit ili si gladan? Ko brine? Brine, ovo brinu, znaš. Slušaj, nemoj takve stvari ovde, ovo je fin restoran. Znam da je fin restoran. Ajde. Nego, ajde, mi da smažemo ovo, pa onda idemo da svršimo posao, a onda idemo kod mene, tamo ćemo, znaš, pažar da podelimo, kod mene i toplo, da. Možeš i da spavaš ako ćeš. Ali, ne mali. Kad nema ali za sirotinju, nema ni za buržuje. Ne. Dosta. Ne. Za tebe. To nije u mojoj prirodi da kradem svoje prijatelje. Ne. To ne mogu. Pa taj gospodin Ahtig. On je bio čuveni lovat, znaš, on je... Te životinje, svi kako vam to sve... Neke ove patke, kako vam to...
Ajde ti užmi orman, a ja ću oštao. Oprostite, gospodine Nahtigal, vi mi se sigurno niste nadali. Sigurno mi se uopšte niste nadali do smrti. Htio sam, znate, danas da vas posetim, odnosno, juče. Ovako, ko čovjeka, bili ste mi veoma potrebni, znate. Ali su me vaše gospođe i posluge rđavo shvatili. Sad sam ovdje sa gospodinom Moc, koga biste i vi zavolili da ga tako bolje poznajete. Dakle, tu sam sa svojim prijateljima, čiji biste vi duh, a naravno poštenje, visoko ocenili. Slušaj, ne šeriš sa tim lapončem, nego radi učiniti. A dozvolite se gospodinom Nahtigalom par reći, to pa, ipak u njegovom stanu smo. Mišam, znam da si toliko blešav, ajde radi. Vi nam nećete zameniti, gospodine Nahtigal, što će vam uzeti neke nepotrebne stvari. Znate, i sami ćete se uveriti da gospodin Moca strogo vodi računa, znate, da vam ne uzmemo ništa što bi vam još trebalo u životu. Ja tako, gospodine Moca, a? Slušaj, mogu si preblešati, to ću vam odavljati. Oprostite vam, prijatelji, odnosno kolegi, jer i ja sam, gospodine Nahtigal, još od onih dana kada ste mi našli, znate, zamenu u šumarstvu, počeo krasti. Da, baš tako. Kradem od našeg posljednjeg susreta, gospodine Nahtigal. I to mi je veoma žao. Ali vi ste čovjek ovatrenog srca i sve ćete razumjeti. Meni je tih dana, ako se sećate, i sestra umrla. Vi se kada toga ne sećate. A možda ste ovako razočarani mojim postupkom pa me ignorišete. Ali kunem se, gospodine Nahtigal, znate da se ja u srcu ni najmanje nisu promenio. Ja se još sećam vašeg psetanceta, čini se, po imenu Hekse, Sultan. Da, baš tako, Sultan, znate, ali ste ga vi, vaši ukućani, ovako, iz milošte zvali Cule, a ja sam ga zvao Cobica, Bobica, samo da bi vas obradao. Se sjećate i da, ne zbijete se. I evo, gospodine Nahtigal, znate, gospodine Nahtigal, da ja nikad ne bi skrenuo, da su ostali oni divni dani, kada sam Cobicu, Bobicu u šetnje izvodio i kada sam kod vas u ministarstvu platu primao. Tako ga čeka u životu. Čekaj, to što prestanje, ajde, treba već da vatamo maglu, ajde, uzimajte. Dozvolite, čekajte. Pa gospodin Nahtigal zna moju dušu, on će zbog mene i vas razumeti. A mi kad se zaposlimo, mi ćemo sve ovo gospodinu Nahtigalu nadoknaditi, jel tako gospodin Nahtigal? Vidiš šta ima ispod jesu. A to ne, to nikako, a to su sigurno vrlo lične stvari gospodina savjetnika. Vidiš šta ima ispod jastuka, ili ću da te ostavim, što ima držati. Izvinite, gospodine Nahtigal, oprostite, gospodine Nahtigal, pridignite se, samo malčice, tako, opaća, tako, samo da pogledam pod vaš jastuk, znate. Tako, oprostite, molim vas, mi ćemo ovo sve vratiti, znate, oprostite, gospodine Nahtigal, samo maramice, gospodine Moco, ništa više, evo, evo. Ajde, možete. Ja, želi da se rukuje s vama, gospodine Moco. Želi da vas upozna. Držite i vi njegovu vašu ruku. On nam kanda na taj način sve oprašta. Ajde, molim vas, pridržite njegovu ruku. Ma rukuješ ti s njim, ja odok. Molim vas, pa što košta, pa še, šta što košta? Pa slušaj, šta ti? Ma mržim buržuje, razumeš? Ajde, skloni mi se s puta. Zbog mene, moja. On još drži ispruženu ruku. Vidite, pogledaj. Prosto vas očima molim, a pogledajte ga, molim vas, pogledajte ga. Dakle, slušaj, nisam znao da si toliko blešav. Pa dobro, od koga si ista ti do sad ukrao? Kome si stač dipio? Ajde, pusti me, od čega živiš, Bog? Ajde, pusti me, ajde, pusti. Pa čekajte ga, ma kako mogu da mu pružim ruku kad vidiš da držim ove stvari? Pa dobro, ja ću to prihvatiti. Ostavi to, slušaj. Čekajte, pa to je osnovni red da se čovjek rukuje kad izlazi iz nečije kuće. Gospode, pa Bože, ovo mi se još u životu nije desilo.
Jovko. Ajde, ajde, ja, rukujte se, rukujte, dopali ste mu se, ajde, rukujte se. E, zdravo, olupino. Kaži mu sad da me pusti. Kaži. On želi još da vas gleda, pusti će. Ma, steži mi ruku, kaži mi da me pusti, inače ću glavu da mu razbiješ. Kaži mu. Gospodine savjetniče, moramo da idemo, pustite ga. Žulimo se, gospodine Nahtigal, molim vas, pustite ga. Ma, steži mi ruku ko šrapštom. Ma, slušaj, vidi, evo šta si uradio. Kaži mu da mu pusti ako je život bio. Daj mi jedan pikavac, samo da mu pisali pikavac. Nemojte, molim vas, pa gdje mi to? Ma, nemam pikavac, sad imam pikavac, pustio bi on sad ko bela lava. Čekajte. Gospodin Aktiga, molim vas, pustite gospodina Mocu. Znate, mi se žurimo zbog vaše gospođe, može da naiđe, znate. Ej, Laponac, pusti kad se gori, pusti kad se kaže. Vidi, šlomit će mi ruku koja me lebom radi. Kaži mu ako mu je život mio da mi pusti ruku. Slušaj, hajde pusti, pusti. Ma šerem ti se na glavu i tebi, njemu pusti ruku. Čekaj, molim. Zove miliciju, kaže hitno je. Mama, molim te, pusti ih. Uhapsit će ih. Pa baš zbog toga, ludice! A to ste vi? Kako vas nisam odmah shvatila, pa na vama se vidi šta ste. I vama pomoći da nađete mesto. Bedniče jedan. Ja sam još gore, gospod. Ja sam nitko. Naš opasač. Odakle tebi ovo? Pa Janković je preključe neko ukrao na stanici opasač. Biće da je to taj. Kako Janković, šta Janković? To je moj lični opasač. A odakle tebi? Ja sam, druže, nekad bio starešina. Starešina. Eto tvoje rukovanje. Vidiš šta su radili, vidiš šta su. Šta nam je trebalo da radimo ovo? Ajde, nemoj da slinis, nemoj. Osudit će vas nekoliko mjeseci, ošišat će i pustiti. Ošišat, ja? A to što pošto? Ajde, polaz. A kuda nas kuda volite, ja? Samo te napred, molim. Samo. Dakle, gospoda. Rukoljub, gospodjo. Dakle, slatka vam. I vi ste slatki. Zdravo, kravo, štitiš buržoaziju.